Pre nego što počnem tamo oko klonova, dobio sam ovde za, na probu jednu interesantnu manceru, Out Cafe. Pa dobro, može to ščepa da se delimično prepozna kafa, ali kafa može da bude, nije ovo kafa kapučino neka prijatna, kafa može se upotrebi da bude jako oštra, da ne kažem i blago animalna. Nije svaki gurmanluk jestiv, što se parfema tiče. Ima toga, a meni je odličan primjer za to. Međutim, nema ovo nikakve veze sa amenom. Mancera ima i Montale, zaista ima mnogo proizvoda. Teško je to sve ispratiti, ali stvarno. Ja tu i tamo neki izdvojim. E, ovo je jedan od onih koje treba izdvojiti. Čitao sam negde neki komentar nekoga ko očigledno čita mirisnu piramidu, pa je tamo kao pročitao voće, pročitao kafu i pričao neke hvalospeve u potpuno drugom smeru. E, pa nema ta osoba očigledno baš neki osjećaj za to. Ovo je parfem koji miriše vrlo slično Rugby Wood Intense Latafinoj. Iako ovde ima, recimo, ne znam, karamele i šećera i šta ja znam, to bi možda i moglo nekako da se oseti. Ovde je slasti daleko manje. Jedan drugar mi je baš skrenuo pažnju da imaju dosta sličnosti i bio je u pravu. Da oud, da drveno, da kafa, da aromatično, manje slasti, više slasti, a opet i potpuno različita parfema. Čist unisex. Sad, nisam pomirisao ovo sa ne znam koliko vrsta, ljudi i vrsta kože, ali sa kože neke dame bude blago, da kažem, umlačeniji, sa muškarca može biti izuzetno oštar. I ono što je masu ljudi odbilo kod ragbe je ta slast koja se kod njih, recimo, može detektovati i kao slatkoća neka. Međutim, ja sam bio na Afričkom kontinentu, u Egiptu više puta, Arapi, i kad prave poslastice, nije to kao kod nas, ono, gomile šećera, to jeste, više je slatkasto, da kažem, nego, i više je slasno nego slatko, to je sve vizualno, maestralno i tako dalje, ali ne trpi oni toliko šećera, tako da, njihovi parfemi tako i mirišu baš kao i ragba. Dakle, to je više slasno nego slatko, ali naravno moguće da na nekoj koži se zasladi i znam da baš konkretno tom drugaru se ragba za tu slast, da je malo manje sladak, da tako kažem, bi mu bio izuzetan parfem, ali kažem, kod nas nije ovo nešto, više to je slasno, ima taj neki orijent, malo uvrnuti šmek koji apsolutno ima taj niš, da kažem, fazon koji može se nesvidi svakom i neki put ga je teško nositi, da kažem, često dođe do nekog zasićenja. Ne, teško, više dođe do nekog zasićenja. E sad, sve ovo što sam opisao ima smisla kod mancere. Potpuno su, kažem, dva različita parfema, ali to je taj neki oud drveno aromatični fazon sa manje te, ima slast, ali kažem, još malo manje je sladak. I jako dobar parfem, dobre performanse do odlične, to već zavisi od kože, ali ovo su parfemi oba, kad ih već pominjem, jako potentni, dugotrajni i pritom su vrlo prihvatljive cene. Ovo je sad već neki možda i problem nabaviti, ne znam da će neko da počne opet da donosi ovdje ili neće, kako god. Jedna od tih mancera koju sam ja izdvojio iz gomile vredi probati, ako je nekome bilo što da, što pričam, bilo interesantno, da ne pričam, ali je sad on i malo manje tema, iako sam morao da ga upletem sa mancerom, imaju neke veze. Dakle, orijentalno-začinski slasni, a nisu slatki, zanimljivi, mogu biti i ultra muževni, mogu biti svakak unisex, moguće na ženskoj koži mogu biti slasni i slatki. Na koži moje supruge to nisu
Idemo dalje.